Ivana Šopić naredno pitanje pročitala je za Anđelu Đuričić. Da li smatraš da si pokazala da si iskompleksirana i kontradiktorna, hvališ se kako ti Gastos dobacuje u svađama, a potom pričaš da nemaš emocije, upitala je Ivana. Kada budem besna zbog svih stvari koje je radio, ne znam kako da verujem u njegove emocije. Sada moram da kažem da ima određene emocije prema meni, ali ne kao ranije. Juče smo bili ceo dan kao na početku, a onda kad ga vidim da radi neke stvari se zapitam. Ne mogu da verujem da bude s nekim 9 meseci, a da nemaš emocije, rekla je Anđela. Zbog čega ti daje reality savete i da trebaš sad da budeš jaka, upitala je Ivana. To me posavetovao da ne ulazim u neke glupe rasprave i sukobe i tu je stvarno u pravu. Mi smo okej, dobri smo i družimo se. Ja njega volim i meni najviše smeta što je on došao juče i rekao, ja tebe gledam i ne mogu ovako da ležim jer moram da te poljubim, rekla je Anđela. Jel si rekla Anđela, bravo, rekao je Gastos.